smislit kako bi nam bilo. Čobanice, uteče ti krava, za draganom tebi ode glava. Igrajmo kolo dok ne umremo. Vole noćne sastanke na gubu. Ko je čiji, ko je ničiji? Koga gledaš, ko je pogleda tebe? Kad ću se udat, ko će me vapu, ko bi ga napao? Time se glava na silu razbija, silo na gubu. Ti se po danu teško radi, tamo se na večer cure i momci sastaju i jaškuju. A po noć tu godlaci vašti začaraju, plešu i svašta još može sačuvaj rade. Šta se trčiš? Učeće mu duka da u njega ljubavi. Pazi da ga ne potiraš pa te ne oženi. Kad gledaš tako, znam što je na neti daleko. I da gledaš u budućnost. Kad gledam u daleko, vidim u ništa. A ti ginaš, Alkari. Alka je dosadna. Alkari su ti purani. Pa treba li se spominjati kako se tuklo, ubijalo i ginu. To treba zaboraviti. Bolje je sad bitaka ne spominjati. Baš zato što su je često liđal zamišljeno, govorili su seljani da će biti veštica, ki materiš stana. Druge cure nisu nikad liđal zamišljeno. Ma no nasimo mlata, neki visoki i široki ki planine ga sa zemlja pod njima trese, a drugi viski i okreti, da bi svi konja priskočili u jedan put. Nunas! Svi mišićavi materinog oka i junačkog držanja. Zastavimo! Čija sti ili potice? Da sam bogata da bi me udavali i za ovoga i za onoga. Bog mi je dat siromaštva tako da mogu biti svoje. I ja sam ti taki. A ti si bogat i ti si muš. Čača je bogat. Ja imam samo tebe. Jalko. I ti razgovaraš Čača ono po Alke? Pa jesam. Reka da će vidjeti pa da će mi reći. Ali imu baš bilo drago. Ne znam. A nemoj biti tužan. Alka ti je onako glupa. Držal bi se za ruke gledajući jedno drugo moć i obazirali kako da vide Nijelko blizu. A onda bi se poljubili. I tad bi Salko otpratio Martu, pa otvrča unoš priskaču zidove prema kuli svog čače Rašca.